Namera FASA bila je pre svega da edukuje srednjoškolce i da im podigne svest o tome koliko je važno da o bezbednosti vode računa u svakom trenutku, rekao je Francesco Ćanća, direktor FASA. Cilj ove kompanije je da kroz niz predavanja u srednjim školama upozna buduće radnike koliko je važno raditi u bezbednim uslovima i na koji način svako ko radi u Fijatu može da zaštiti sebe na radnom mestu na najbolji način. The idea of safety for us. Bezbednost koja za nas kao fabriku znači sve i bezbednost u smislu da se prikaže da bezbednost je potrebna u celokupnom njihovom životu i razlika među svakodnevnim životom i fabrika, žele bi samo da naglasim, jeste u tome što su rizici mnogo drugačiji. Grad Kragujevac partnerski učestvuje u ovom projektu, rekao je član gradskog veća Dragoslav Milošević, koji je naglasio da je naš grad u prednosti u odnosu na druge gradove Srbije zbog fabrike automobila u kojoj su ovakve edukacije najdragocenije. Krajnji cilj ovog projekta je stvaranje jednog radnika u jednoj ozbiljnoj firmi koji će biti zadovoljan, srećan zajedno sa svojom porodicom. U tome vidimo, naravno, i prepoznamo interes obrazovanja u Kragujevcu. I direktori srednjih škola u Kragujevcu smatraju da će edukacija učenika o bezbednosti na radu biti veoma dragocena, jer ovu temu kroz obrazovanje učenika tek u obrisima obrađuju predavači stručnih predmeta. Učenici srednjih stručnih škola su neprestano u kontaktu sa različitim opasnostima, tako da ova obuka koju će oni dobiti u vezi zaštite na radu će mnogo značiti za njihov profesionalni rad. Ove godine se u svim našim razvojnim planovima, školskom programu, godišnjem planu rada škole stavlja izuzetan akcenat na bezbednost učenika. Tako da smo mi izuzetno zahvalni kako kompanije Fiat, tako i Skupštini grada koja je podržala ovu akciju na tim nekim novim mogućnostima koje se otvaraju za učenike naše škole da dobiju nova saznanja u cilju bezbednosti, poboljšanja bezbednosti i zaštite na radu. Edukacija učenika u Nedelji bezbednosti biće organizovana od 9. do 13. septembra, a 20 najboljih srednjoškolaca posjetit će Fijatovu fabriku u decembru.